Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas sam rešila da snimim čitajući vlog. Videla sam ovaj tip videa kod Anje. Ona je na YouTubeu Žitna Venera. Verovatno ako pratite mene, pratite i nju, pošto je ona možda godinu dana duže od mene na YouTubeu ili čak i dve. I meni su njeni videa i ti beskrajno simpatični, zato što ih je ona napravila. Simpatični mi je klasično dosadno izveštavanje o pročitanoj knjizi, odnosno dokle ste stigli to sve, nego je ona takva kakva je i meni se mnogo dopalo kada sam gledala njene. Ovo je moj prvi čitajući vlog, nisam sigurna kako tačno treba da izgleda i ne znam kako ću ja to na kraju da izvedem. Ali nemojte mi zameriti i kada objavim moje video, voljela bih da mi pišete u komentarima neke sugestije da bih ja znala šta da uradim drugačije. E sada, počela sam danas da čitam, danas je 2. maj, počela sam da čitam Lanjene zvezde Milovana Vitezovića, to je ovo neko izdanje. Ne znam šta da kažem, a da bude onako novo ili kako ja sad vama to da približim s obzirom na to da je ovo nešto što čini mi se da ne postoji stvarno osoba koja nije pogledala film Lanjene zvezde. Ja sam u nekom od prethodnih videa i rekla da sam gledala taj film ne znam koliko puta, da ga znam na pamet. U svakom slučaju, počela sam. Prva dva poglavlja su mi bila čudna. Ne znam zašto, nekako mi je sve bilo nepoznato skoro. Međutim, onda kako sam nastavila, simpatično mi je što postoje, na primjer, identične rečenice u knjizi kao što je to u filmu. E sad, opet, nezgodacija je to što sam ja film pogledala, jel, koliko puta. I onda, to sad ovo u knjizi ja ne mogu ni drugačije da zamislim, tačnije ovi delovi koji se baš podudaraju sa filmom. Potpuno se sećam tih scena i onako mi ta scena izađe negde u glavi, a ovo ostalo ne mogu da zamislim ili zamislim, ali sa svim onim glumcima. Malo je to sad meni čudno dok čitam, međutim dopada mi se i brzo se čita, ima nekih knjiga, ima nekih 200 strana i ja sam sad trenutno na 47. strani, to je peto poglavlje i sada ću da probam da pokažem. Pre svakog poglavlja ima slika, da li se vidi? Slike su dakle iz filma, ovo sad trenutno sam ovde, ali nadam se da možete da vidite. Inače na ćirilici. Nemam pojma da li vidite ili ne vidite, ali u svakom slučaju. Trenutno sam na toj 47. stranici, sada ću da nastavim da čitam i da vidim kako će mi se činiti do kraja. Ne znam da li ću stići danas da završim, ako ne, završit ću sutra i verovatno ću snimiti taj kraj i moje konačne utiske o knjizi, s obzirom na to da razmišljala sam da li da snimim posebno video, onako poređenje filma i knjige. Međutim, mislim da nema potreba i ovo mi se nekako više dopada. Tako da sada se odjavljujem, idem da nastavim da čitam, vidjet ću koliko ću stići još do kraja ovog dana, pa onda gledate moje dalje utiske i krajnje utiske i totalno mi je ovako čudno kada snimam, ali dobro, nadam se da ću da se naviknem i nadam se da će sljedeći put čitajući vlog biti mnogo bolje. Pročitala sam samo još par stranica, odnosno još čini mi se dva ili tri poglavlja, s obzirom na to da sam sada na 65. stranici i ovdje stajem za danas. Sada ću nešto drugo da radim, ostaću čitanje, sutra ću nastaviti i mislim da ću sutra i završiti, zato što nema potrebe da razvlačim na nekoliko dana. Brzo ću pročitati kad se krene onako, kad se zaletiš, onda odlično, zato što te vuče da čitaš. I ništa, ja vas pozdravljam, pa vi gledate o uskoro završetak ovoga zbunjuza totalno, ne znam šta pričam. Ok, trebala sam da ustanem, da bih se malo bolje videla.
kada sam snimila ovaj završetak. Uglavnom, budući da je knjiga prilično brzo se čita i kada ste upućeni u neku radnju, dakle, gledala sam film, koliko puta ću reći da sam gledala film, ali razumete što hoću da kažem, i onda kada ste upoznati sa tim, nekako, bar sam ja stekla utisak da brže ide to čitanje. Krivo mi je iskreno što nisam knjigu pročitala mnogo pre nego što sam film gledala, zato što, evo, za sada, koliko sam odmakla, meni se čini da će mi film biti ubedljivo bolji, ali dobro, mislim, to sutra kada završim knjigu, onda ću da vidim da li sam se možda predomislila. Uglavnom, to je to, da ne gnjavim više, stvarno ne znam kako će ovo na kraju da ispadne, da li će biti za uopšte prikazivanje, kako će vam se činiti sve to, ali eto, ja se nadam da mi nećete zameriti, kao što sam već rekla, s obzirom na to da prepustim ovaj tip videa ovako opušteno i to, i mnogo meni se dopada, zato što mogu da snimim ovakva kakva sam sada, bez nekog spremanja specijalnog za video i sve onako manje više da je spontano, tako da mi se to dopada i ujavljujem se za danas, čujemo se i vidimo se sutra. Ćao! Zamalo kažem dobrodošli nazad na moj kanal, ali sam se sada setila da će sve ići spojeno. Danas je 3. maj, nastavljam da čitam Lanjene zvezde i stigla sam do 65. strane, kao što sam juče rekla. I ništa, sada nastavljam, pa vam se javljam kasnije. Nešto preterano zanimljivo dok čitam, s obzirom na to da ne treba mi ništa ni da pijem ni da jedem, ja samo uzem knjigu i to je to. U onom videu, čini mi se da je to tag čitalačke navike, ostavit ću vam link u opisu ovog videa da pogledate ako niste moje odgovore, i između ostalog tu sam rekla da obično ne jedem, ne pijem ništa dok čitam, tako je to i sada, mada bih ubila sada za jednu čokoladicu, ali izdržat ću, jer ću jesti slatko, nije zdravo. Tako da, mislim, sad kažem opet, nisam sigurna koliko će vam sve ovo biti zabavno, ali eto, da se ne ponavljam, znam da ćete mi oprostiti i znam da će sljedeći put biti bolje, tako da idem da nastavim i da sad ne bih gnjavila do kraja da vam se javim tako s vremena na vreme, verovatno ću se sljedeći put javiti tek kada završim i da vam kažem svoje krajnje utiske. Pala je noć, nije još, ali sad će, tako da mi se smračilo u sobi pa sam morala ovako, nadam se, mislim sad nije ni bitno da me vidite, ne znam ja koliko, nego da me čujete šta hoću ja kažem za kraj. Pošto sam završila knjigu Lanjene zvezde, svidela mi se. Moj krajnji utisak je da je knjiga sjajna. Opet kažem, krivo mi je što nisam prvo pročitala knjigu, pa tek onda odgledala film, zato što mislim da bih drugačije posmatrala ovo. Nekako kada ste upoznati sa pričom, ne može da bude, naravno da sam, nisam mogla sve da zamislim sama, nego su mi onako malo pa nailazile slike iz filma. Mislim da nećete ništa izgubiti ako pročitate knjigu, zato što ima nekih 208 strana, čini mi se. I ako volite, sad ja ne znam, ovo je tematika, nisam ni pričala u stvari o čemu se radi, zato što nekako podrazumevam da svi znaju, ali ukratko radi se o jednoj srednjoj školi, gimnaziji, i akteri ove cele priče su maturanti. Ne znam, mislim,
njihova cijela ta priča, kako završavaju taj razred, komunikacije i odnos sa profesorima, njihov međusobni odnos, ekskurzije i tako dalje. Duhovito je, mislim, sad ja opet ne znam ko šta voli da čita i kako sad, opet kako da vas privučem, zato što ovo nešto što je manje više poznato i popularno i onda nekako smatram da eto ne treba previše da pričamo o radnji. Kada bih uporedila sa filmom, mislim da ne može baš da se poredi, zato što pokušala sam onako da stanem i da odvojim film od knjige i knjiga mi se apsolutno dopala, dakle, ja bih vam toplo preporučila da pročitate, zato što, mislim, manje više sad što nije obimna i da jeste, toplo bih vam preporučila, ali onako, u filmu, ja ne znam, nisam pogledala ko je režirao film, ko je pravio celu tu priču, ali sad mi se još više u stvari sviđa film, zato što je izvučeno tačno ono što treba iz knjige, poređeno je na mnogo drugačiji način nego što je to urađeno u knjizi. U knjizi svako to poglavlje izgleda kao neka epizoda, nekako bi moglo da se smesti kao neka serija, pa da tako ide, pošto su zaokružene lepe celine i obuhvataju jednu neku priču. U filmu je to, po mom mišljenju, savršeno sklopljeno. E sad ja opet to pričam zato što stvarno obožavam film. Možda da ne volim toliko film, možda bih imala, u stvari sigurno bih imala drugačije mišljenje, ali ovako, meni se sviđa. Ako slučajno niste pogledali film, onda vam preporučujem prvo da uzmete knjigu, pa tek onda da odgledate film. Ali u suštini, eto, ja sam zadovoljna i kratko, eto, pročitala sam za par sati, juče i danas. Ne znam, da, zašto je dobar ovaj čitalački vlog? Mislim, zašto nema šanse da se ovo nešto secka, ne verujem. Da će se seckati samo kako sam šta snimala, tako ću da... Samo će se spojiti, ok, dok ne smislim. Uglavnom, šta sam još htjela kažem? Verovatno neko ko me prati od početka, posebno od početka godine, pokušala sam i snimila sam svakog meseca. Dakle, imam šta sam pročitala u januaru, šta sam pročitala u februaru i šta sam pročitala u martu. U aprilu, odnosno sad u maju, neće ići video šta sam pročitala u aprilu, zato što sam pročitala samo jednu knjigu, odnosno pročitala sam samo jednu knjigu za svoju dušu. Ove knjige koje čitam iz obaveze pre svega, mislim i to je na neki način za dušu, ali opet kad je nametnuto nije to to i mislila sam da odvojim, odnosno da ne pričam o tim stvarima koje čitam prosto zato što moram. A o ovima koje su mi, ove knjige koje su mi, eto tako, koje čitam iz hobija, o tome pričam na ovom kanalu. U svakom slučaju, morala sam da čitam svašta nešto i zbog toga sam samo jednu knjigu pročitala u aprilu i onda mislim da nema smisla da snimim video šta sam pročitala u aprilu, pa da kažem tu jednu knjigu. Tako da će verovatno tamo negde krajem maja ili početkom maja, ok, krajem maja ili početkom juna i će video šta sam pročitala u aprilu i maju. Da, ok, sad sam se skroz zbunila. Uglavnom, onda ću vam pričati o toj jednoj knjizi koju sam pročitala u aprilu. I evo, ovo ću samo verovatno da proučem kroz priču. Nisam sigurna i ne znam da li ću pročitati još nešto u ovom mesecu za svoju dušu, ali vidjet ću već kako ću da smislim to i o čemu ću vam pričati. Tako da, eto, čisto da imate u vidu to zašto nema tog videa. I eto, to je to. Pišite mi vaše utiske o ovome ukoliko ste pročitali i pišite mi u komentarima, ok, ovo se jako čuje sigurno, pišite mi u komentarima kako vam se čini ovaj čitalački vlog, zato što ne znam koliko često ću moći da snimam na ovaj način i ne znam da li se to vama dopada, ima li smisla i tako dalje, pa čekam vaše utiske. I da ne dužim više, pozdravljam vas do nekog sledećeg videa. Ćao!